Sporozum o saradnji je u ime sekretara potpisao pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević, koji je rekao da ovim sporozumom počinje kreiranje tima koji će aktivno lobirati da u februaru 2026. naša zemlja bude domaćin najvećeg okupljanja turističkih vodiča. Kad pogledate profile svih turističkih vodiča na svim društvenim mrežama, oni gde god idu to zabeleže, daju komentare, Napišu kako im je bilo preporuku za neku destinaciju ili ne. Dakle, nama bi to predstavljalo veoma značajan aspekt sa stanovišta marketinga. Pre svega, ono što je svako važno jeste, taj marketing bi potvrdio ono što mi imamo na terenu, a to je pre svega da je Srbija sigurna zemlja, da ljudi dolaze u Srbiju kao sigurnu zemlju, a onda bi potvrdili i sve one ostale kvalitete koje, koje Republika Srbije autora pokrine ima, a to je svako ozbiljan ozbiljni turistički lokaliteti, neću da govorim da su to potencijali, to su sad već ozbiljni lokaliteti gde ljudi dolaze, gde ljudi provode vreme, gde ljudi provode godišnje odmore. Drago nam je što, evo, pre neki dan sam bio pristan i u Subotici počinje gradnja hotela Holiday Inn, dakle, veoma važno je da važni i veliki turistički svetski lanci budu prisutni ovde, jer to garantuje i kvalitet turistika usluge. Tako da danas potpisujemo sporazum kojim mi krećemo u formiranje tima ljudi koji će aktivno da lobira da u februaru 2026. godine budemo domaćini te najveće, ajde da kažem, svetske manifestacije gde se okupe svi turistički vodiči iz celog sveta, koleginica rekla preko 100 zemalja, znači koji će nam, na neki način, pored toga što je to veliko priznanje za Srbiju, za Autonu pokrenu vojnu, za grad Novi Sad, omogućiti da još bolje u svetu prezentujemo ono što u ovom momentu, a do 2026. će sigurno biti i mnogo drugih lokaliteta, možemo da se pohvalimo i kažemo da je to ono sa čim raspolažemo. O značaju Međunarodne konvencije turističkih vodiča govorila je Ivana Ćuruvija, zastupnik Nacionalne asocijacije turističkih vodiča Srbije. Svake druge godine se organizuje konvencija u nekoj od država koje a, imaju želju da podnesu kandidaturu, da se bore za to da dobiju ovaj da dobiju mogućnost organiz, organizovanja konvencije. E tako smo mi a, za 2021. dobili a, i a, pošto sam već objasnila šta se desilo, mi smo rešili da ponovo uđemo u celu tu priču organizovanja a, konvencije, odnosno u sam proces kandidature, a kasnije i i u organizaciju koliko naravno do do ove do toga dođe. A, sa pokrajinskim sekretarijatom imamo a, izuzetnu saradnju. Oni su prepoznali značaj dovođenja jedne takve konvencije u Novi Sad i u Vojvodinu i na tome im se zahvaljujem od od starta. A, zašto je važno a, da da tako nešto dođe kod nas u u Novi Sad i u Vojvodinu, pa te konvencije imaju a, traju oko nedelju dana i na, njima, na njih dođe između 300 i 500 vodiča iz celog sveta. Vodiči su ljudi koji putuju, koji rade u turizmu, koji komuniciraju sa mnogo ljudi i samim tim bi organizacija ovakve jedne konvencije imala značaj za promociju turizma, za promociju Vojvodine, za promociju Novog Sada u celom svetu. Konvenciju organizuje Svetsko udruženje turističkih vodiča koje postoji preko 40 godina obuhvata asocijacije turističkih vodiča iz cijelog sveta i okuplja oko 800.000 turističkih vodiča.